Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u naš i vaš klub šampiona. U klub koji okuplja sve one koji su nas bezbroj puta oduševili, učinili srećnim i ponosnim i pronosili slavu našeg sporta i naše zemlje. Još jednom, dobro nam došli. Večera se družimo sa reprezentativicem Jugoslavije u fudbalu, trostrukim šampionom i osvajačem Kupa Jugoslavije u crno-belom dresu. Za neprijatelje Čika Crni, a za prijatelje Vermez. Dobrodošlicu u klub šampiona želim Vladi Vermezoviću, koji je od vrsnog odbrambenog igrača postao odličan fudbalski trener. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. Zašto ste se nasmijali kad sam rekla Čika Crni za neprijatelje? Pa dobro, za neprijatelje Čika Crni. Zato ćemo mi večeras da budemo na Vermez ili Vlade, je li tako? Sve jedno. Je li tako? Pre svega, dobrodošli u naš klub šampiona. Ono što je interesantno, a što nisam rekla na samom početku, rekla sam što ste sve osvojili kao igrač, sve te šampionske titule, međutim nisam spomenula ništa kada ste u vašim trenerskim danima što ste sve osvojili, pa i tu se isto možemo pohvaliti, je li tako, i šampionskim titulama i osvajanjem kupa kada je Južna Afrika u pitanju, je li tako? Da, bilo je lepo trenutak da pa s Partizanom te godine, to je 2004. 2005. smo osvojili titulu bez poraza, što je bilo u tom trenutku jedinstveno u Evropi, pa smo čak dobili i nagradu od, ja mislim da je španska marka dodelila pehar, a onda smo napravili, da kažem, jedno lepo putovanje kroz Evropu gde smo i prezimili, gde ste normalno ti i Neša to sve propratili kako treba, snimali smo i džinglove neke koliko se sećamo. Bili smo na koraku od ulaska u Ligu šampiona, da se desila ta nesretna Art Media. Posle toga sam otišao na kratko u Slovačku i sledeća destinacija je bila Južna Afrika, 3 godine, dole u Kaizer Chiefsima, gde sam sa ekipom osvojio 2 kupa. I bili smo 2 puta drugi, 1 treći i sada posljednje Orlando Pirates, gde smo opet uzeli kup sa njima i tako, završilo se. Polako ćemo mi da krenemo, da sednemo u jedan naš vremeplov, pa ćemo stići i do Južne Afrike. Ali ono što mene interesuje, svakako 90% gostiju koji su bili, pričali su o tome kako su svi nekako krenuli od fudbalskog terena, od pikanja fudbala ispred svoje zgrade. Pretpostavljam da je i kod vas neka slična situacija bila kada ste bili mali dečak, dakle, odnosno kada ste bili u tim dečačkim danima. Pretpostavljam da je pikanje fudbala bilo tako uobičajena stvar, ispred zgrade. Nije se postavilo pitanje u to vreme, mi smo odrastali sasvim drugačije nego što danas klinci odrastaju. Nije bilo toliko izazova što se tiče kompjutera, videoigrica, čak i bila su 2 programa televizijska, čak je i taj drugi kanal bio nešto od 7 sati do 10, tako nešto eksperimentalno. Tako da smo uglavnom provodili vreme napolju, ali nije to bila stvar samo fudbala, igralo se sve i svašta. Samo je bilo bitno da se bude napolju, da se ne bude u kući, da se ne rade domaće zadaci, tako da ništa novo, tako smo uglavnom svi odrastali. I dobro, i kako je onda to došlo do jednog ozbiljnijeg bavljenja fudbalom, dakle sa jednog tako terena ispred zgrade pa do... Ja sam relativno rano za to doba počeo da se bavim fudbalom u 11. godini u Železniku, gde sam i odrastao. I Vladica Kovačević je na jednoj utakmici bio, gledao nas i kao što to sad rade skauti Partizana, doveo nas i u Partizan, meni i mog prijatelja Nikicu i odatle je krenulo. Prošao sam 3 godine godinu dana u pionirima Partizana, 3 godine u omladincima Partizana. Tad nisu bili kadeti, mlađi kadeti, nego su bili samo pioniri i omladinci, tako da se dešavalo da prva godina kada se izađe iz pionira odmah igraš sa momcima koji su već na izlasku. 18 godina bila je stvarno velika razlika i sasvim drugačiji pristup fudbalu nego što je danas. Ali kažem, prošao sam tu kompletnu školu Partizanu, potpisao sam profesionalni ugovor 81. godine u generaciji sa sad nažalost pokojnim Mancem, pokojnim Čavom Dimitrijevićem. Radanović. Ljubo je došao iz Cetinja, ali nekako u to vreme. Darko Belović je došao iz Užica. Moram da kažem da je ta 81. godina bila godina specijalna u mom životu, ne samo fudbalskom, nego i ovom normalnom, jer
u jednom trenutku sam se našao u istoj prostoriji sa ljudima čiji su posteri visili u mojoj sobi. Tako da stvarno je bilo izuzetno čast biti u društvu. Ali još uvijek tada igrao Bjeković? Ne, Moca Vukotić je tad bio, on je bio kapiten, ali je Radmila Ivančević je bio i dešavala se recimo situacija da na klupi u tom trenutku bude Radmila Ivančević koji ja mislim imao 33-4 godine i pored njega smo sedeli Mance, Čava, Smaje i ja, svi 18 godina, tako da smo njega zvali tata i onda je bio spektakl na poluvremenu gde je Ivanča hvatao vole, mi smo branili, tako lepo je bilo i kažem, ali u tom trenutku totalno drugačije nego danas, jer danas već klinci sa 21-2 godine napuštaju Partizan. U to vreme nije moglo da se ode u inostranstvo pre 28. godine, tako da smo mi imali tu sreću da fudbalski sastavom, pored ljudi koji su već bili ostvareni u fudbalu, kao što je Moca Vukotić, Neša Stojković, malo stariji Žile, Varga, tako jedna fenomenalna generacija i to je jedan od najlepših perioda u mom životu. Dakle, vi ste stupili u taj prvi tim 81. godine, već 83. godine je bila prva titula, je li tako? 82. 3. godine sam bio u vojsci, tako da nisam tu titulu bio deo da ekipe koja osvojila tu titulu, međutim već 85. 6. 6. 7. i 89. da, to sam bio deo te ekipe, čak sam one prve godine bio i kapiten, imam sliku sa Peharom, što opet, kažem, jedan lep deo moje karijere. Kako se sećate tih dana? Dakle, ti derbi su bili zaista svaka utakmica u pitanju je bila velika Jugoslavija, tu su bili Dinamo, Hajduk, Velež, Želja, Vardar, dakle, to su, malte ne, svake nedelje su bili derbi, je li tako? Jeste, drugačije sasvim, pa recimo što je to što će vam ostati? Retorički, pa onako kad se gleda s jedne strane, postoji mogućnost da sad to bude jedna grupa, da li Lige UEFA ili Lige šampiona. U jednom trenutku će vjerojatno i biti, jer su sad sve to posebne države. Ono što je bilo zanimljivo, što ja recimo nisam ni razmišljao o tome, kada smo igrali protiv Kroacije, kažem mi, pošto Partizanovac jedno, Partizanovac uvek, mada nisam bio deo kluba u to vreme, bilo je, ja mislim, od 18 do 20 igrača, bilo je njih 14-15 koji nikad nisu putovali avionom. Jer su bile one nesretne sankcije, ratovi, ovo. A mi smo svake druge nedelje malte ne putovali avionom. I onda se znalo, dođe se kolima na aerodrom, parkiraju se kola, nije bilo kao sad zajedno autobusom, ovi stariji igrači dođu, pobacaju se torbe i onda mi najmlađi. Takva je bila hijerarhija. Mance, Čava i ja ubacujemo stvari na checking, uzimamo one boarding karte, delimo igračima, ovi stari igrači Moca, šta znam, Hatuna, oni su već gore seli da zapali cigaru, da se popije kafica, tad nije to bilo, pušilo se u autobus. Zapali cigara, sportista. Pa, pušilo se u autobusu kad se ide na ova kraća putovanja, šta znam, Tuzla, Osijek, to se pušilo, to je sasvim normalno jedan život i niko nam nije ni branio to čak. Mi nismo imali organizovano onda ishranu, hranili smo se kod je stignem. Uglavnom bio je jedan mnogo lepši život nego što je danas. Ali kažem, u tom trenutku mi nismo razmišljali svaki prelazni rok gde ćemo dodati. Znalo se da 28. godine si tu, u Jugoslaviji mogu da se promene klubovi unutar zemlje, ali niko nije išao napolje. I bilo je mnogo lepo. Mnogo lepo, bilo je nezaboravni događaj i sa priprema i sa utakmica. I kažem, mi smo imali tu jednu grupu igrača, nas 5-6 koji smo iz Omladinaca prešli i stvarno je fenomenalno bilo. Onda, puno toga smo naučili od starijih igrača i postoje određen respekt. Mi nismo smeli, recimo, Moci Vukotiću i starijim igračima da se obratiš dok to ne pita nešto, jedino znaš, ako ti baš nešto treba, bilo je strogo podeljeno, mi smo bili u jednoj slačionici, oni su bili u drugoj. Danas bi vjerojatno zbog toga pozvali ova društva i ove nevladine organizacije zbog kršenja prava, ali u tom trenutku je to bilo tako. I mi smo ubacivali, ja sam čak, ja mislim, godinu dana pre nego što sam postao kapiten, bio i dalje najmlađi u ekipi i dalje sam ubacivao te torbe, ali ja sam znao da kad dođu mlađi od mene, da će onda meni neko da ubaci u torbu i uopšte mi nije bilo teško da to radim. Niti mi je bilo ono ispod časti. Danas kad bi nekom klincu rekao daj, ajde, pomozi tamo ekonomu, da ono kaže ja ću mu pomognem. Drugačije je vreme bilo,
sad ja možda zvučim kao što je moj pokojni otac zvučao, u moje vreme to je bilo tako, ali stvarno je bilo tako. I tek sad shvatam ovaj smisao njegovih reči kada kaže u moje vreme nije moglo. Kao što ja sad kažem u naše vreme, eto, bilo je sasvim drugačije nego sad. Ko je vama ubacio to? Pa poslije toga su došli Goran Plavi, Stevanović, Bogdanović, Pantić, oni su bili ti koji su... Da znao kad mi doći. Da, pa znao, to je jednostavno bio red. I to se poštovalo i to nismo mi izmislili, nisu izmislili oni stariji od mene, nego jednostavno to je bila tradicija u Partizanu. Ja verujem da je tako bilo i u drugim klubovima, ali jednostavno to je moralo da se ispoštuje. Da li postoje šanse da se vrati to vreme? Pa ja bih voleo da se vrati to vreme, ne zbog toga da se neko maltretira, da to neko smatra kao maltretiranje, nego jednostavno jedan normalan životni tok da se nauče da se poštuju neke vrednosti. Danas, evo, ja sam u 2 navrata bio trener Partizana i u onom prvom da kažem, bitisanju u Partizanu, kada sam bio trener, bila je tu generacija Bata Mirković, Ivan Tomić, Nađ, Kralj i postojao je respekt prema njima, ali ne toliki kao što smo imali prema starima. Dok ovaj drugi put kad sam bio, to je već bilo... 2012-13, to je već bilo sasvim drugačije, tu nije bilo nikako, tu je mogo da kaže ko šta hoće, tu je bila totalna demokratija, pa anarhija vrlo blizu. Aha, a niste mogli vi nešto da utičete, da promenite? Pa ne, znate kako? Niste ni pokušali? Pa ne, pokušao sam ja da vratim, međutim u nekim trenucima znaš, ti klinci, okej, oni poslušaju, međutim, ja ispada smešam sam sebi, jer vidim da oni to ne prihvataju. Oni hoće da saslušaju, ali ne prihvataju, jer jednostavno njihov način života je nespojiv sa tim stvarima koje smo mi radili. Ali opet nekako, nažalost, sad ste spomenuli plejadu vrhunskih zvezda kada je naš fudbal u pitanju, a danas, evo, rekli ste Saša Ilić, hajde mala pomoć, ja više od ove ekipe ne mogu ni jednu takvu zvezdu da izdvojim kao što ste u vaše vreme bile zvezde. Pa nažalost tako je, ali to je veliko pitanje za ljude koji se bave fudbalom. Zašto je Saša Ilić u 37. godini najbolji igrač i Partizana i jedan od najboljih igrača naše lige? To je veliko pitanje. U ono vreme, znate, dođe da igra Hajduk iz Splita. Nije se postavljalo pitanje, finansijski plan kad se pravio, igrom slučaja kao kapiten sam imao tu obavezu da budem deo izvršnog odbora, kad se zvao izvršni odbor, morao sam da budem na stadionu, nisam kao igrač, nego jednostavno, kad se pravio finansijski plan, onda se obraćala pažnja koliko derbija imaš u jesenjem delu, koliko derbija imaš u prolećnom delu. I nije se postavljalo pitanje, mi recimo, da li će protiv Hajduka biti 50, pošto tad nije bilo stolica, i kapacitet je bio negdje oko 60.000, da li će da bude 50-55.000 ljudi. Obična utakmica, kad kažemo obična utakmica protiv Osijeka, Dinama iz Vinkovaca, kad izađemo na zagrevanje, kad ima ispod 30.000 ljudi, mi počnemo raditi šta ne valja. Igramo dobro 30.000 ljudi. Danas je 30.000 ljudi doživlje na našem stadionu. Čak i sad kad gledam ove snimke utakmice, često se repriziraju ta sećanja, pa utakmice, neki put sam došao u situaciju da su mi igrači pitali je li ovo ubrzano, zašto u svim krajevima sveta fudbal je otišao napred, samo je kod nas ne stagnirao, nego otišao dole. Onda s druge strane, znate, kad dođe Hajduk iz Splita, pa je tu Jelan Vujović, Zlatko, pa Zoran Vujović, pa Gudelj, pa Peruzović, pa Šurijak, pa Mužinić, a onda u Dinamu Zajec, Mlinarić, Deverić, Bora Cvetković, može da se nabraja, može da se priča, ali svaka je utakmica bila doživlje za sebe i jedno strahovito iskustvo. Danas, nažalost, takvih iskustava nema i kao što sam rekao, mi smo svake druge nedelje negde putovali van Beograda. Moja deca nikad u Hrvatskoj nisu bili, oni ne znaju. Sad, meni se desilo prvi put kad sam bio trener Partizana da od septembra meseca do kraja sezone nismo izašli iz Beograda. Sve smo igrali u Beogradu. Tako da, totalno je drugačije. Možda sad ova naša životna priča, naša, kad kaže moja generacija, izgleda za ove momke totalno nestvarno. Zato i pričamo, upravo da bi ostavili taj trag, da bi znali kako je to nekada bilo. Ali možda to njima i nije interesantno. Koga interesuje da smo mi igrali
u Osijeku pred 20 protiv Dinamo iz Vinkovca, da Dinamo iz Vinkovca više ne postoji, da je to sad da li Cibal ili tako nešto, Dinamo i Zagreb. To su bili derbi gde su se navijači i jedni i drugi dočekivali na stanicama sa sendvičima, nije bilo toliko tuče, nije bilo toliko opasno, uvek je normalno bilo, ali da kažemo to su bile neke fair tuče. Da li su to bile motke ili ruke, ali nije bilo noževa, nije bilo pištolja. Znači nikako kao ovo što smo sad doživjeli na našem derbi. Ovoga nije bilo do one utakmice Zvezda Dinamo pred sam rat. Mislim da se to nije dešavalo. I kasnije i Partizan imao slično iskustvo u Splitu i to je bilo onda strahovito. Ali kao što se sve poštovalo u to vreme, poštovala se i tadašnja milicija, pa onda nije baš bilo tako lako napraviti tako neku glupost. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS osiguranje, tradicija sigurnosti. Sad idemo polako. Dakle, iz Partizana vaš prvi inostrani angažman bio je u Španiji, je li tako, Sporting? Da, otišao sam u Sporting iz Hihuna posle tog finala gde je nas, ja mislim... Pričamo o finalu Kupa Maršala Tita. Finala Kupa, da, Maršala Tita. Posle 34 godine Partizan je osvojio kup. Bili smo par puta u finalu, ali uglavnom smo ispadali u ranim fazama i to je bilo ovako jedno, da kažem, lepo iskustvo i to mi je jedan od najdržih trofeja upravo zbog toga što je posle toliko godina ove titule prethodne koje smo osvajali, one su bile osporavane na ovaj ili na onaj način, pa je to bilo i suđenje što ove mlađe generacije ne znaju, ali stari ljubitelji fudbala to vrlo dobro znaju. Ali, kažem, taj Pehar je bio, da kažem, vrhunac karijere u Jugoslaviji tadašnjoj i posle toga sam otišao u Sporting iz Hihuna gde sam za godinu dana koliko sam bio tamo imao 2 loma i 3 operacije, ovako malo me baš nije htelo, ali jedno lepo iskustvo, živio sam u prelepoj zemlji, posle toga sam otišao u Salamanku, gde sam opet na prvoj utakmici doživio povredu jagodične kosti, inače u karijeri sam imao preko, ja mislim, 16 ili 18 lomova, tako da ona priča da sam ja bio grub ne stoji, ja nikad nisam dobio žuti karton zbog starta, uvijek zbog prigovora, uglavnom pomoćnom sudiji, jer mene su pomoćnici mogli da iznerviraju, glavni ne. Tako da, to je ta... Pa dobro, pošto sam bio obrambeni igrač, uglavnom je to bilo oko ofsajda ili nekog držanja, ali da, to je sve deo igre i nije... Ono što je interesantno, evo ja moram da otkrijem, ne znam koliko znaju naši gledalci, da ste vi kum sa Darkom Belevićem, ili tako? Da, Darko je moj venčani kum, da. I da li je to kumstvo zbog toga što ste nekako blizu bili jedan drugog, mislim, to ste bili odmah ispred njega, čuvali mu leđe praktično? Nije, Darko i ja smo se... Kako nešto igra, jel? Igrali smo pa dugo godina smo mi bili zajedno s tim što, znate kako, rezervni golman opet slabije dobija šansu, a u to vreme Darko je imao tu nesreću da su tu bili golmani, ajde da kažemo, jednake kvalitete, ali golmani koji su branili, tako da i došli su kao pojačanja, tako da je on, pošto je on bio domaći, znate kako, u Partizanu to vreme uvek bilo, dobro, ajde, on je domaći, za njega ima vremena, kao i za nas, beogradsku decu, je bilo uvek, to su beogradska deca, nema veze, oni su naši, pa su naši. To je nekako, nije samo kada je sport u pitanju, nego i kad su druge sfere, kada je muzika u pitanju, nekako su uvek favorizovali sa strane, nekako Beogračići su večito bili... Dobro, to je, šta znam, da li je to u našoj prirodi, da li mi na pogrešan način pokazujemo gostoprinstvo. Zato što nismo borbeni, zbog čega je to tako? Pa moguće da smo previše fini, a da kažem, moguće da je to pogrešno shvaćeno gostoprinstvo Beograđana, pa onda Beograđani ne samo u sportu, ne samo u muzici, nego generalno u svim sferama života kad dođe dosta ljudi sa strane, oni se zatvaraju u neke svoje kružoke sami i onda, eto, takvi smo, ali kažem, ja i Čava, Mance i ja smo bili, ja mislim, jedini Beograđani
koji su prošli u Partizanu iz moje generacije. Sve ostalo su bili momci, već tada su počeli da dolaze igrači sa strane, ali niko to nije za zlo uzimo. Darko je, kažem, došao 81. godine, a pošto ja već znao njegovu sestru koja je studirala u Beogradu tu, onda je normalno bilo da se isprijateljimo, jer smo poreklom iz istih krajeva gore sa Zlatibora, tako da nekako je bilo normalno da se sa njim najviše družim. Družio sam se i sa pokojnim Manceom, tako da to je bila jedna ekipa ljudi sa kojima sam se ja družio i na kraju je Darko bio taj koga sam ja izabrao da mi bude venčani kum. Dobro, ali ono što, ne znam opet koliko znaju naši gledalci, sada ćemo i to isto da otkrijemo, na kom sportskom raskršću su se susreli rukomet i fudbal? Pa rukomet i fudbal su se u mom slučaju... U vašem slučaju, za Darka ćemo... U mom slučaju, pa dobro, sve je to vezano. Bude došao. U mom slučaju vezali su se tako što se Mance zavoljao sa Emom Erčić, a Ema Erčić je igrala sa mojom sadašnjom ženom i onda oni su se zavoljali jedno, po Boga mi, 3-4 meseca i njih dvoje su u stvari šurovali kako oni imaju devojku za mene, ali da sam ja suviše neozbiljan da bi me oni upoznali i onda nisu hteli uopšte, jer nisu znao o kome se radi i onda su me upoznali s njom i zajedničko letovanje smo imali baš one godine kad je Dragan poginuo, možda nekih meseci i po dana pre toga i bilo je tu ozbiljnih planova i sa jedne i sa druge strane, naročito sa njihove, pošto ja tek počeo se zavljam sa ženom i kasnije smo, eto, nas dvoje ostali, evo već koliko, to je 85. smo počeli da se zabavljamo, eto, izračunajte koliko je to zajedničkog života. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS osiguranje, tradicija sigurnosti. Mene često ljudi, pogotovo prijatelji dole iz Južne Afrike, šale se sa mnom, ali to u stvari nije šala, to je istina. Ona je bila mnogo veća sportista nego ja. Mnogo veći sportista i ona je svoju karijeru prekinula da bi bili zajedno da bi to opstalo i ja sam i neizmjerno zahvalan zbog toga, jer istina je što kažu da iza svakog uspešnog muškarca, ja smatram da sam ja relativno uspešan čovjek, da stoji ne samo porodica, ne samo žena, nego i porodica koju u stvari ta žena i supruga u stvari čuvaju, jer svaki onaj trenutak koji ja nisam bio prisutan u odrastanju moje dece, ona je bila tu da zameni i meni, tako da kažem. Ali ona kao vrhunski sportista osvojila sve što je moglo da se osvoji. Ona je osvojila sve što je moglo da se osvoji, osvojila i prvenstvo Jugoslavije, i kup Jugoslavije, i kup kupova. I zlato na olimpijskim igrama, i srebro. Srebro, da, imala sve. Dakle, s njom ću da pričam, dakle, idemo dalje. Južna Afrika. To je nešto što mi je, verujem i za naše gledaoce, totalno suludo nešto. Kako je uopšte došlo do toga da vi odete? Pa malo su, ja sam bio skeptičan kad sam dobio poziv da odem dole, otišao sam na intervju i kad sam video o čemu se tu radi, kako je to organizovano, koliko je tu novca uloženo, onda mi je bilo sasvim svejedno šta će neko da kaže. Vermez je posle Partizana otišao u Južnu Afriku, fudbal se igra danas na svim kontinentima, tako da i svim zemljama, tako da nemam nikakvih problema. Držim se onoga da nije sramota raditi, pa makar to bilo i u Južnoj Africi. Naši gledaoci upravo imaju prilike u tu jednom ćošku da vide kako to izgleda, uopšte kako izgledaju stadioni, da su to ogromni stadioni u pitanju, da je to zaista velika posjećenost, da je to ozbiljan fudbal u pitanju. Pa jeste, fudbal je u Južnoj Africi treći sport. Prvi sport je ragbi, drugi je kriket i tek na trećem mjestu je fudbal i fudbal je uglavnom sport crne populacije. Kriket su uglavnom Indijci i Pakistanci, a ragbi je normalno sport belih u Južnoj Africi, sport koji je za vreme apartheida doživio pravi bum dole i to je na mnogo višem organizacionom nivou nego što je fudbal. Fudbal, Južna Afrika možda nije dovoljno iskoristila to što je imala svetsko prvenstvo, napravljeni su novi stadioni
Ja sam imao tu sreću da vodim dva najveća kluba u Južnoj Africi, Kaizer Chiefse i Orlando Pirates. I pošto u Južnoj Africi svaki klub ima pravo da prijavi jedan glavni teren i jedan teren, tako onda su ljudi plaćali, opštine i gradovi su plaćali Kaizer Chiefsima i Piratima da dođu na te stadione da bi napunili, da oni jednostavno budu iskorišćeni, jer ove manje ekipe slabo se gleda, to je možda do 10.000 ljudi na stadionima, a ovi stadioni veliki kad igraju ovi veliki klubovi, oni su krcati. Pa recimo jedan podatak, samo finale svetskog prvenstva je odigrano na FNB stadionu i bilo je nekih 91.000 ljudi. Ja sam imao tu sreću da budem sa Acom, stručni komentator na finalu svetskog prvenstva. Posle, slagaću da li posle mesec dana, mi smo igrali finale kupa, to koji smo uzeli protiv Orlando Piratesa, bilo je 93.000 i nešto gledalaca. Tako da crni vole fudbal i uživaju u fudbalu. Tamo je do pre 20 godina bila slična situacija kao kod nas, sad bilo je i mrtvih na utakmicama i onda su jednostavno presekli i danas možete da vidite da u kolima zajedno idu Kaizer Chiefs. Da samo kažem našim gledalcima da rivalitet Kaizer Chiefsa i Pirata je sličan Zvezda Partizan. U istim kolima se voze ovi u Piratovim dresovima, ovi u dresovima Kaizer Chiefsa, tako da to više nema tuča. Može da se desi neki incident u saobraćaju samo zato što piju. Oni piju i da kažem duvaju travu i za vreme utakmice, tako da što si više gore, to je veća verovatnoća da ćeš da povučeš nešto od ozga, pošto toga ima stvarno dosta dole, ali na to niko ne obraća pažnju, to je njima normalno. Moram samo da pitam Vračevi. Dakle, šta je to Džidži? Džudžu, da. Upravo sam sad bio sa prijateljima i spominjali smo taj Džudžu. Znate kako, bilo mi je u početku smešno kad sam došao dole. Svaki klub ima Vrača koji je dosta plaćen. To su jaki ugovori. Ugovori? Da, ugovori. Vračevi imaju ugovore. I čak je Vrač reprezentacije Južne Afrike na svetskom prvenstvu se posvađao sa čelnicima Saveza jer ga nisu platili i on je rekao da neće dobiti utakmicu dok mu ne isplate sve. I stvarno Južna Afrika u naredne 2 godine nije dobila ni jednu utakmicu. I onda su normalno morali da mu isplate to da bi počeli da pobeđuju. A činjenica da pred svaku utakmicu imaju, recimo, igrači se skinu u kupaće gaće i onda Vrač ih sa nekom vodom poliva. To je kao pranje za slučaj ako ih je nekao dok su dolazili na utakmicu, dotakao ili nešto, pa i onda se za vreme, kad se izađe onaj ritual, kad se izađe da se pogleda trava, onda se igrači skupe u gomilu ovako i onda je jedan unutra koji nosi neku flašicu koju je Vrač već spremio i onda se ide se prema jednom golu, on usput to poliva po travi, dođe tamo linija, pa onda se ide na drugi gol, pa se tamo linija poliva, pa onda izađe druga ekipa, pa oni isto to urade. I onda sam doživeo da direktor stadiona u Nelspritu, gde smo igrali protiv Australije, onu utakmicu kada smo izgubili, da je javno izašao u novine i da je zamolio klubove da više ne posipaju travu, jer je trava sva izžutela, izgorela, to niko ne zna šta oni bacaju i šta se. A inače nalazili smo i zakopane glave od kokoške, šape i tako. Hvala vam puno na ovom večerašnjem druženju. Meni je prošlo za tili čas. Ne znam kako je vama prošlo, ali evo uz jedno obećanje da nam opet u nekom narednom periodu dođete pa da nastavimo ovu zanimljivu priču. Uvijek je čast i zadovoljstvo sarađivati sa vama dvoma. Ja neću nikad zaboraviti kada sam bio u Teleoptiku, kada ste nalazili vremena za mene, sam bio niko i ništa. Tako da stojim na raspolaganju. Veliki šampion bio i ostao. Večeras se nalazimo u vinskom baru Anemona, doduše vis-a-vis Zvezdinog stadiona, ali i onako ovako je mrak, pa je li tako? Ne, to su naše komšije. Tako je. Vama hvala još jednom na pažnji, vidimo se za 7 dana sa novim šampionom i šampionskim pričama. Laku noć.